Na član 1. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite, kolega Mirčiću. Ono što je nama srpskim radikalima najspornije i kada je ne samo u pitanju donošenja predloga ovog zakona, nego i većina predloga, to je što se usklađuje sa evropskim zakonima, evropskim standardima. Kada su u pitanju autorska prava, intelektualna svojina, generalno gledajući, ako možemo da kažemo da je nešto loše, negativno, onda su to evropski zakoni i evropska praksa. Zašto? Zato što je, osim one opasnosti koja preti za ugrožavanje autorskih prava i zloupotreba autorskih prava od pojedinaca, postoji jedan generalni velika opasnost, a to je globalizam. Globalizam je taj sistem koji jednostavno ne poznaje to pravo svojine, intelektualne svojine, ne priznaje autorsko pravo, jer globalistima je stalo da to sve bude jedno sivilo u kome će svako moći da krade intelektualnu svojinu, da zloupotrebljava, da koristi tuđe patente, tuđa saznanja, i to je cilj globalizma. Globalizam se zasniva na tome da u svakoj državi, pa i samim tim i u Srbiji, jednostavno unese takve standarde da nije bitno da li je u pitanju doktorski rad, da li je u pitanju diplomski, da li je u pitanju maturski rad, da li je to taj rad ili ti radovi da li se zasnivaju na plagijatima. Bitno je da se napravi jedna hiperprodukcija visokointelektualaca koji će krajnji, čiji će rezultat njihovog rada krajnji biti ravan nuli. Jer kada dođete do tog efekta, onda možete da manipulišete ne samo sa državom, nego sa čitavom jednom nacijom. I Evropa se zasniva upravo na principima globalizma. I vi imate u evropskoj praksi da je sasvim svejedno da li onaj primjer radi u Holandiji i prepisao onoga iz Engleske, ili onaj, doduše nije dobar primjer Engleska jer napušta to, ali Nemačka je i tako dalje. Tako da Srbija ide tim putem i sad je prilika bila po nama srpskim radikalima da se što rigoroznije sankcionišu sve krađe, pogotovo intelektualne, autorska prava da se zaštite. Ako neko ima tradiciju u toj borbi za zaštitu intelektualne svojine, onda mi srpski radikali možemo da kažemo da imamo tu dugogodišnju tradiciju. Pa predsjednik naše stranke zbog napada na jedan plagijat 80-ih godina osuđen je na kaznu zatvora. Jer je prvi u tadašnjem sistemu Jugoslavije, kako se tadašnja država zvala, napao čoveka koji se zvao Brano Miljuš, koji je posegao za plagijatom za interes nekog ko je tada bio vrhuška, politička vrhuška. A ovde kao da se vraćamo na taj period. Kao da je vreme stalo ili vreme da se okrenuo, pa ponovo mi po ugledu na Evropu, šta nas boli briga, može da prepisuje kogod koga hoće. Vi imate, ministre, vi to dobro znate, čitave univerzitete, do duše privatne, gde je kompletan profesorski kadar ljudi koji su plagirali, ukrali intelektualnu svojinu. I niko to ne obraća pažnju. Pa šta će biti krajnji rezultat? Pa oni će proizvoditi takve studente. Njima će potpuno svejedno biti kako mogu da iz moralnih razloga, što vi kažete etički sud, kako mogu iz etičkih razloga da ospore nekom kad su oni stekli tako diplomu. I to vi dobro znate. Vi vodite tu borbu. I malo pre ste kolegi Šaroviću rekli da je nadležan sud, ali ovo je prilika, izmena i dopuna zakona, još i rigoroznije. Neće Evropa zameriti, pitanje da li će Srbija ikada ući u Evropu, neće zameriti, ali zaštitit ćemo sebe. Zaštitit ćemo interese ove države i ove nacije. To je suština. Da Hvala. Tu hiperprodukciju po amandmanu je. Znam, ali isteklo je vreme vaše poslaničke grupe. Ja sam zahvalan, gospodine Marinkoviću, i ovo što ste... Hvala vam puno. Hvala vama i ja vama na razumevanju. Reč ima Mladen Šarčević, ministar, izvolite. Pa složit ću se s vama, zaista mnogo čega se nakupilo lošega u više decenija. I složite se vi sa mnom da se to ne može nekom metom odjednom počistiti. Bolonju nismo uopšte
srazmerno uvodili, nego smo shvatili da je to način da se dođe do brzo hiperprodukcije, ne samo visoko obrazovanje, nego i doktorata i mastera i svega. Ozbiljne zemlje to rade polako, fino, studiozno, postoje neki standardi u kvotama koliko čega. Osnivanjem raznih privatnih ustanova treba da se poboljša kvalitet. Ali ako bi vi hteli da budete još bogatiji, da pravite više programa, više fakulteta, studijskih grupa, vi onda proizvodite sebi sami profesore. Nemate proces da prođe 5 godina u zvanje, pa 5 godina, nego za 4-5 godina vi ste već redovan profesor. Znate, to samo kod nas je vjerojatno tako kreativno rađeno. Ne možete mehanizmom zabrana inspekcije sad to vratiti unazad. To je sad nešto što se rodilo. Ali mi radimo na indikatorima kvaliteta. Radimo na jedinstvenom informacijom sistemu u prosveti. Radimo na tome da će poslodavci se pitati o radu i stručnosti tih ljudi, to oni koji su reprezentativni. To je bilo pomena i u zakonu o dualnim studijama. Tako da jednostavno mislim da moramo na taj neki indirektan način, a vrlo brzo ćemo to imati već za manje od godinu dana, upoznati javnost šta je to dobro, a šta nije dobro. Te onda sam taj ekonomski princip, a što bi išao tamo kad to nije dobro i gde se ne mogu da zaposlim, pa još da platim. I mnogo vremena nam fali ovde, verujte mi, da pričamo i o koštanju i o želji da stvarno mladi ljudi još bolje i više studiraju i jeftinije, nije samo do države. Znači, to mora se uraditi sinhronizovano sa našim univerzitetima i verujte mi da dosta se na tome radi. Ne znam da li može brže. Morali bi da uđemo onda u velike konflikte, ali mislim da smo na dobrom putu. Hvala. Hvala, ministre Šarčeviću. Pravo na repliku ima Milorad Mirčić. A malo je čudno kada vi na neki način spominjete brzinu kao otežavajuću okolnost, pa slogan političke partije koje pripada je brže, jače, bolje. Zar niste u skladu sa tim sloganom za ove 3 godine, ukoliko ste ministar, mogli malo rigoroznije te zakone kada je u pitanju intelektualna svojina? Niste bili prisutni tu, šteta što niste bili prisutni. Mi smo vodili polemiku sa kolegama iz vaše političke partije, gde smo insistirali na zaštiti prava pojedinaca. Intelektualna prava pojedinaca, prava do duše, tačka je bila oko patenata, je suština. Kad vi zaštitite nečije pravo, autorsko pravo, onda je pitanje da li će neko autorsku svojinu, da li će neko steći hrabrost ili smelost da posegne za tuđim znanjem ili intelektualnom svojinom ili stvaralaštvom da bi ostvario sebi u krajnjem slučaju neku korist. Da li je to materijalna, da li je to intelektualno ili bilo koja druga korist. Ali kada je rigorozna kazna, kada je zakonom predviđeno kako i na koji način se utvrđuje da je nešto plagijat, onda je malo tih koji će baš da se drznu to da urade, pa bez obzira koliko oni misle da su zaštićeni samim statusom profesora na univerzitetu, jer godine čine svoje. Nekad je Stevan Lilić, koji je ovde pominjan, bio mislio sam da je neprikosnoven, da je nedodirljiv, ali vreme čini svoje. Ostaje delo iza njega. Tako da je to suština da se iskoristi. Potpuno ste u pravu kada je u pitanju Bolonja. Bolonja je bila opšta poplava. Bolonja je bila nešto što je tada kao i sada u pojedinim delovima tumačeno da je to tekovina Evropske unije i da ne možemo u Evropsku uniju ako ne budemo po Bolonji. Hvala. Hvala gospodine Mirčiću.